Ćao ljudi, dobrodošli u našu drugu epizodu Baci 5 podcasta. Nadamo se da ste odgledali prvu i upoznali se sa tim šta mi ovde radimo. Današnji prijatelj emisije Mali dečkić Radovan Božović. On ima problema u razvoju i potrebna mu je pomoć, tako da današnji kviz radimo za njega. I sada je vreme možda da predstavimo našeg gosta. On je Aleksa Simić ili kako ga ljudi znaju... Milica. Halo Milica. Halo Milica. Na ulici Milica. Danas sam se baš, neka majka je pozvala ćerku Milica, ja se okrećem. Da, stvarno. Ti se dešava ono često? Da, non stop. I samo me Milica zovu, ja se okrećem i tako večito. Da. Postao sam Milica. Ti prija to ili ti malo onako? Pa okej mi je, mislim, ja sam se nazvao Halo Milice, to sam i očekivao, tako da okej skroz. Samo mi čudno jer baš mi vrišti svuda i moje ime, Aleksa, a niko ne konta. I onda kad kažem, ti se zoveš Aleksa? Da, zovem se Aleksa, kao nisam Milica, tako da eto. Ništa, možeš da se predstaviš i našim gostima, možda koji te ne znaju, čime se ti baviš pored TikToka? Slobodno, šta god. Pa ja radim u IT-u, trenutno radim u kompaniji SEMrush. To je optimizacija, mislim rade optimizaciju sajtova, SEO, ko zna, ko se bavi time. Tako da to mi je primaran posao, time se bavim od ponedjeljka do petka, od 9 do 5 što bi se reklo, a ovo Halo Milice svuda vičem da mi je hobi. I uživam i u jednom i u drugom, stvarno. To je najbitnije. Eto da. Ništa, mi ćemo ti se zahvalimo što si došao ovde posle posla. Hvala. Hvala vama. Nema na čemu i hvala vama. Zato što je predivno i opušteno i kao da sam došao da i zablejimo. Čekaj, nemoj... Ne još, jel? Kad prođe pa ćemo... Neću pitanje, jel? U suštini objasnit ćemo ti sad koncept kviza. Sastoji se od 5 planeta. Svaka se boduje, objašnjavat ćemo ti bodove u međuvremenu. Sve u suštini lagano, tako da nemoj da se stresiraš ništa. Neću. Ja sam iz Valjevske gimnazije, sve znam. Šalim se. Jedna od najboljih gimnazija u Srbiji. Zato i kažem. Da. I pozdrav za celu Valjevsku gimnaziju. I Valjevo. Valjevo 014. Ja moram Mionicu da pozdravim zbog drugara jednog. Može, pa sve to spada u Valjevo. I Mionica, naravno. Tako da, ako si spreman, možemo da krenemo sa prvom. Spreman, jedva čekam. U suštini zove se Planeta znanja. Imaš 10 pitanja, svaki put ćeš dobiti 2 ponuđena odgovora. Dobro. Treba da izabereš koji je pravi. Ako se slučajno ne snađeš, to je ključna stvar, imaš 5 pomoći koje možeš da iskoristiš za ceo tok igre. Pomoć je da se pošalje porukica za malog dečaka kome smo... I mogu da pošaljem bez pomoći? Možeš i odmah za početak. Šifra ti je 1622 na 3030. 3030, 1622. 1622. Evo, treba pokažem dokaz. To je za malog Radovana. I ovde u celom kvizu imaš ukupno 5 igara, koje se stoje od 5 planeta i ukupan broj poena koji možeš da osvojiš je 350. Ajde da vidimo koliko ćemo da osvojimo. Tako da krećemo sa prvom igrom, Planetom znanja. Prvo pitanje za tebe je, ko je napisao roman Ana Karenjina? Tolstoj ili Dostojevski? Ana Karenjina je napisao Dostojevski. Ne, Lav Tolstoj. Tolstoj. Tačan odgovor. Idemo na drugo. Koja je najduža reka na svetu? Amazon ili Nil. Imaš 2 ponuđena. Nil ili Amazon? Najduža Nil. Mislim da je Nil zapravo. Tačan odgovor. Jeste Nil. Svi misle Amazon i onda sećam se da je Nil zapravo. Jeste. Što najgore, ja sam mislio da je Amazon. Nil je najduža, da. Amazon je kako se... Vijugastije. Da, kako se to već zove na geografskom, eto ne kaže ne. Idemo na treće pitanje, koja je najmanja država na svetu? Monako ili Vatikan? Monako. Monako i Vatikan. Evo, šaljem za kaznu. Vatikan. Priznaćemo. Razmisli, nemoj. I dve najmanje kažete. Pa mora tako naš malo da... Ajde, Vatikan. Tačan odgovor. Ali nemoj na prvo, kažem ti polako. Da, bolje razmislim. Idemo na sledeće. Ko je najveći pustinski sistem na svetu? Sahara ili Arapska pustinja? Verovatno treba, mislim da je Arapska.
netačan odgovor, Sahara i ništa, samo ne moraš da kuckaš više, Ja hoću. ali slobodno. Pa što da ne? Evo, Može. 4 da sam. Ne, ali svaka ti čast, Svaka čast, stvarno. Svaka čast. I ovo priznajemo onda, tako da imaš maksimalan broj poena. Koji je glavni grad Australije? Canberra ili Melbourne? Canberra. Bravo, dobro. To znam. Aj malo na istoriju. Ajde, Ćeš da ga preskočim? Predmet u 8. razredu, samo moram to da kažem, u 8. razredu mi je poklonjena petica samo iz istorije da bi bio 5-0-0. Mrzim istoriju. Mrzim istoriju. Nemoj halu Milice, da ne znam da znaš. Ajmo čujemo, da. Možda Milica zna. Ona sve zna. Ko je bio prvi predsjednik Sjedinjenih Američkih Država? George Washington ili Lincoln? Lincoln je bio. Nije. Pa onda George Washington. To je tačno. To je tačan odgovor. Evo opet poruka. Ne mora na se. grešku. Mislim, mora. Ja hoću. Evo, nećemo da te teramo, to je prelepa stvar. To je divna stvar, stvarno svaka čast. Koji događaj označio početak Prvog svjetskog rata? Napad na Pearl Harbor ili Sarajevski atentat? Napad na Pearl Harbor. Opet netačan odgovor. Sarajevski atentat. To je, napad je bio za Drugi svjetski rat. Okej. Istoriju nemam pojma. Sad ćemo ovdje da vidimo kako. Neće biti od istorije. Koji sportista je osvojio najviše zlatnih medalja na olimpijskim igrama? Phelps ili Bolt? To je još gore. Ali mislim da je ovaj drugi, kako bi... Bolt. Usain. Bolt je atletičar, ovo je bio plivač. Pa Bolt. Nije. Nije. Phelps je. Evo još jedna. Sport je još gore. 2 najgore kategorije koje znam. Sport i istorija. Mrzim. Mislim da ih neće više biti. Neće, jel? Neće. Imamo još 2 pitanja, za sad si 100%. Nisam. Jesi, sa porukicama si 100%. Aha, to je, kao poruku. Mi to priznajemo kao tačan odgovor. Da, evo koliko sam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 poruka. Svaka čast. Imamo pretposlednje pitanje. Koji element je najlakši, vodonik ili helijum? Najlakši, čekaj da se setim ove... Vodonik. Tačno. I posljednje pitanje u ovoj igri. Koja je najveća opština u Beogradu? Surčin ili Palilula? Možda nije pravo pitanje za tebe, znao bi u Valjevu. U Valjevu bi, pa da, ali Surčin ili Palilula, pa ja kažemo Surčin. Palilula. Palilula priznajemo, pošto si poslao 7 porukica svaka čast. Evo i 8 za Palilulu i Surčin. Čekaj onda da zapišemo. Znači... A baš sam dobra ova pitanja, zato što nije ono kao, ja pomislim da je Palilula, jer kao logičnije je, i onda namjerno kažem Surčin, i ovo stvarno nije Surčin, nego Palilula. Baš su vam dobri i odgovor. Evo, ovdje si imao 10 od 10, zajedno sa porukicama i osvojio si ukupno 30 poena. Osvojio si planetu. Tako da si maksimalno za sad. Vrh, ekstra. Halo Milica, osvojio sam planetu, jej. Još da i posjetim cijelu. Biće. Hoćeš da krenem na drugu? Može. Druga igra ti je Planeta karata. Dobro. I prijatelji ove igre su Agape Cards. To je društvena igra koja se zasniva na nekim zanimljivim pitanjima. Sjajno. I u opisu profila imate link u koji kad uđete možete da ukucate kod BACI5 i dobit ćete 10% popusta. Tako da si spreman? Da. U suštini izvući ćeš 4 karte, reći ćeš nam odgovor na to i mi ćemo tvoj odgovor ocjenjivati ocenom od 1 do 5, tako ćeš zapravo i... Aha, ja odgovor kažem na odgovor na pitanje. Tako je, da, izvući ćeš 4 kartice, sad će ti dati on 4 karte. Dobro. Ja su te 4. Evo ovdje. Dobro. Filozofska su pitanja svakako. Tako možeš jedno po jedno. Možeš i sve zajedno da držiš. Pročiti samo naglas pitanje kako bi počeo da vidim. Dobro. Kako biste opisali svoju najdražu boju slepoj osobi? Kako bih opisao svoju... Ali ovo dobro. Slepoj osobi moju najdražu boju. Sad, šta je fora? Moraš da koristiš nešto u opis kao šta nema veze sa vizualizacijom. Znači, kakav osjećaj bi ti stvorila tvoja omiljena boja? Zelena. Kakav osjećaj? Zelena boja bi mi stvorila osjećaj proleća. Jel može to nekako... Možeš ono... Znači, bukvalno proleća, da. To je najviše asocirano na zeleno. Tako je, na travu, na bukvalno na zelenilo. Tako je, na kukurek, ljubičicu, proleće, ja bih rekao, to je boja proleća.
od nekog marta do kad traje? Pa do tamo 21. juna. maja, juna. Da, ne znam koji je tačno. 20. juna, tako nešto. Ovdje ti nismo rekli, u ovoj igri smo mi sudije. Rekao sam. Tako da... Od 1 do 5, meni se ovo sviđa, dopada. Zelena je prava boja, tako da, što se mene tiče, 5. 5. Takođe. Hvala puno. Ajmo dalje. Dobra karta moram kupiti. Kako se zovu? Agape kartica. Agape kartica, okej. Saznate da komšija vara svoju ženu, a porodično se družite. Čekaj. Komšija vara svoju ženu, a porodično se družite. Koja vam je iduća reakcija? Reakcija mi je da mu kažem da nije normalan i da radi na tome, da ide kod psihoterapeuta i da kaže svoje ženi. To je to. Znači, prvo bi pričao sa komšijom. Tako je. Pričao bi sa komšijom, rekao, ja bi mu dao save da kaže to ženi, da se ne gubi, da ono najnormalnije popriča o tome i da ako ga više ne loži i ako nije to, da samo odšeta i ćao đaci. To mi je Dobro pošteno. Pa da. Meni se ovaj odgovor sviđa, iskreno ti Mislim, to kažem. sigurno. Nema greške ovde, tako da... Ja maksimalno isto. Da sad smo maksimalni. Ja ovde samo maks. Nema šta, A šta ovde, ako dobijem nešto manje, može opet poruka? Može, naravno. Možemo. Eto, ja Sad sam baš ne verujemo da ćeš da omaneš, iskreno ti kažem, za sad vam se sviđa filozofija, ali... Kaže, koje 3 vrednosti vam je najbitnije da naučite vaše dete i zašto? Lojalnost, zato što smatram da biti lojalan je sve. U danas, mislim, da bi se razvila i socijalna inteligencija, emotivna i bilo šta, nekako lojalnost, mislim, određene vrste lojalnosti, da li prema prijatelju, porodici, partneru, to prvo. Drugo, balansiranost. Ja, kad god me neko kaže kako ovo, kako ono, kako uspevaš ovo, uvek kažem balans u svemu. Znači, ako su to i neke, da kažemo, onako etički loše stvari, u smislu, ne znam, ono, provod, na primer, samo balans. Znači, izbalansiranost bi možda, da je ovde pisalo jedna vrednost, to bi bila sigurno balans u svemu. Znači, ni neki gornji ekstremi, ni donji ekstremi, samo u svakom momentu balans. To mi je nekako najbitnije. I treća, treća, ne znam koju mogu vrednost treću, čekaj da smislim. Rekao sam lojalnost, izbalansiranost sigurno i, ne znam, možda, ne znam kako to da kažem, u koje 3, čekaj da smislim. Može neka pomoć. Ko je? Pošalji poruku. Da, kao poruku. Čekaj, lojalnost, izbalansiranost i... ne znam, ja bih rekao, najradije bih rekao, ono, poštovanje, vaspitanost, nemam pojma. Samo da... Poštuju starije. Tako, znači, sve da poštuju, bukvalno i to je to. Da ukoliko ako, evo, mogu da opišem, znači, ako nešto nema uticaj na tebe lično, šta ti imaš s tim? To je to. Znači, bukvalno da poštuješ svačiji izbor, svačiju odluku, sve što direktno ne utiče na tebe i sve ti je lep samim tim i to je to. Mene si oduševio s ovom balansiranošću. Iskreno mislim da to klinci treba da najviše poprime i da porazmisle o tome. I kad im se kaže, ne znam, nemojte da, nemam pojma, pijete, dajem primer sad, okej popiti, ali ne ubiti se od alkohola. Znači ja to kad kažem izbalansiranost to, okej da gledaš TikTok i Instagram i ovu emisiju, i onu emisiju, ovaj film, ne film, ali samo ne preterivati ni o čemu i to je to. Znači, i ja to kažem i za neke dobre stvari, ja najviše mrzim kad čujem surovo sam iskren. Meni je to, ne, to mi je više bezobrazluk. Ne treba biti, znači, ni iskren u ekstremu. Znači, ili ne znam šta, znači, samo ne preterivati ni u čemu i sve će biti dobro. Ne znam, meni se ovaj odgovor sviđa, ja bih 5 dao. Ja ne bih kvario perfekciju ovu, tako da znaš. Posljednja karta. Posljednja kartica. Kaže, dete vam kolima udari i ubije beskućnika. Niko nije video koji vam je sljedeći korak. Pa sljedeći korak je, nažalost, priča, mislim, prvi korak je priča s detetom. Nikako, naravno, nerazumevanje. Sve u ovom svetu mora da se razume. Prvo se vidimo kako, šta se tu izdešavalo. Znači, prvo razumevanje, jer nerazumevanje može dođe do sljedećeg jako kobnog koraka za to dete, a nećemo sad ići ubijati, mislim, jedni druge. I onda psihoterapija, sud i slično, pa
dokle, šta, kako, taj beskućnik je nečije dete. Sigurno je nečije dete i nije tu za džabe, tako da prepustio bih to posle doktorima i ljudima koji se bave time. Ja, svaka ti čast. Prvenstveno bih ja otišao kod psihoterapeuta jer je to moje dete i udarilo je kolima jer vrlo verovatno nije nešto poštovalo ili ne znam šta, tako da prvo bih sebe preispitao, onda i dete i sve ostalo. Mislim da ne bi većina ljudi rekla ovo. Da, mi smo malo pričali s ljudima o ovome, znaš, i oni su bili pa ne znam, ipak je to moje dete. Ali mislim i da je moje dete i da ja živim s tim, da je moje dete nekoga ubilo, a da ništa nisam uradio po tom pitanju, to mi je još već pakao možda. To mi je onda zatvor bez zatvora. Ali ja se slažem u potpunosti. Ja ne znam, ja bih dao opet peticu. Nema šta, perfekcija je tu. Osvojio si u ovoj igri 40 poena. I ukupno imaš 70, znači maksimalan si. A ja dobijam nešto ili šta, influenceri ne žive od poena? To ćemo posle emisije. Jasnit ćemo ti posle, ima i tu cak. Jel? Tako je. Ako budeš u vrhu, posle ćemo da organizujemo turnir najboljih i onda će tu da postoje nagrade. Top. Tako da znaš. Mislim, šalim se na. Znam se. Poklon išlo sam ovde. Hvala ti, brate. U suštini, super si, opušteno, sve super. Ne znam, jel si spreman za ovu treću igru, to je ta malo onako ekstremnija igrica. Kako ne. I mnogo mi sviđa, moram prokomentarišem prvi podcast i neki format gde se kroz neke skroz druge priče upoznajem s ljudima. I baš mi je ovo wow. Hvala, brate. Tako će i oni da te upoznaju u drugom smislu. Rekao da je samo kao halo Milica. Da, halo Milica, nešto idem tamo. Pa to nam je bio i cilj. A nemoj pojma da nemam pojma istoriju. Nemoj, čuti. Spremni smo sad za sledeću igru, zove se Planeta Tame. Zamolit ćemo te skineš naočare, da ti damo povez. Kad skinem ne treba mi povez. Mislim, šalim se treba. Jel to ono probam, jel? Tako je, da. Znači u suštini u svakoj čaši ćeš imati 2 sastojka. Viš kako imaš okice na mačkast. Da. Mislim da će da ti stoji odlično. Imamo još jedno ako hoćeš ono... Evo me. Ne. To jest ne, nisam to. Znači u suštini imaš 2 sastojka, srkneš koliko hoćeš puta, ako ti nešto bude suviše ekstremno, A treba pogodim šta je unutra, jel? Tako, imaš 2 sastojka uvijek. Mi možemo ti dajemo neki hitiće, ako nešto ti se ne bude svidelo, ti samo reci, poslaćemo porukicu, tako da... Ma da, poruka će to da reši. Ja srk ili da nagrim? Pa bolje je srk, znaš. Za svaki slučaj srk. Uvijek možeš i da mirišeš, to je isto pravilno. Pa da ono ko grožđe, da je ona loza stara. Čekaj. Polako. Baš lepo. Ovo je neko grožđe. Grožđe ima ovde. Nema. Nema grožđa. Šta je ovo? Je li neki sponsor? Neki IST? Ne. Nije. Mogu bi da bude. Šta je ovo? Sok od jabuke, ali ima? Nije. Jedno je iste boje kao sok od jabuke, znaš. Kao, hey Siri, send 1, 2, koji broj? 1, 2? 1622. Hey Siri, send 1622233030. Jel to? Možemo da ti otkrijemo jedan sastojak, pa probaš taj sledeći. Znači, ovo voliš da popiješ kad izađeš u klub. Znao sam da je nešto tako, vidim na čim sviđa. Koktel. Nije. Ali ne može tako, moram da opiti šta ima unutra. Da. Imaš 2 sastojka. Da, znači jedno je piće koje boje jabuke. Pivo, tako, da, ima baš nota, ali neko grožđe ovde. Pivo i... Šta mu daje taj šmekić? Kupina, šta je? Ne, prosto je neko voće? Nije. Slatkoće tu. Ne znam šta. Ništa. Sastojci su ti pivo i šećer. Pivo i šećer? Da. Već ovo pijem. Ne mislim da se navučeš. Ovo je stvarno super. Pivo i šećer. Tako je. Bukvalno sok od grožđa. Poslaću poruku, pošto. Idemo na drugu. Idemo na drugo pićence. Ja mislim da ovde treba da uzmeš malo manji srk. Ovo je nešto odvratno. Čekaj. Ko brašno. Čekaj, da uzmem.
Pa nešto ljuto, paprikaleva. Bravo. Bravo. To. I neka tečnost. Tako je. Bele boje. Bele boje, mleko. Bravo. Fuj, zato mi se ne sviđa, ne volim mleko. Uf. Nadamo se da nisi intolerantan. Ne, mogu da skinemo. Čekaj, Ma još? hoćeš vode da popiješ? Da, Hoću vode, evo ti da. vodice. Može vode. Evo ti vodice. Ja ću morati Upozorili smo te ranije, da znaš. ustanem. Ne, meni je ovo super, ove egzibicije me podsjećaju na Survivor, volim ove igre, ovako i to, samo da nije unutra neke oludilo. Ne, sve jeste. Ne, sve jeste, E, pa ne to. se briže, nećemo te otrovati. To. Ovo je malo, Osna Milica danas. ovo je malo gadnjikavo. Ovdje neki limun Bravo. i kafa. Bravo, doktor, nisi morao ni da probaš. Znaš zašto zna, ja mislim. Bilo je ono kao imunoboost ujutru. Za mršavljenje. A ne. ne, nego baš se onako osjeća. Citrus taj, ovdje probam, čekaj. Ovo isto vrh. Samo bez da se nekako drugačije napravi. Ovo isto top. Ovo je dobra ideja. Mene To slobodno. ti je još Moje 5 kolege, bančića. inače u firmi mahom piju espresso i dodaju džus unutra. Džus? Ja probam i bilo dobro, baš je Bože. ružno. Ali ovo mi je lepo. Ovo ti je posljednja. Ček sad. Polako. Puf, nešto kiselo ima ovdje, a? Ček. Daj vode. Moram da ja to. vodica. Ili onaj džumbir, znate onaj džumbir kiseli? On ubije od suši, a ukus pa... Jeste. Daj mi to, opa. Bljak. Ideju nema, isto nešto preljuto, ili čili. Bravo. Peperona, ono. Bravo, bravo. Čili sos je u pitanju. Čili sos, I tečnost, bila je mleko, bila je limunada, bilo je pivo, znači bio je alkohol, bila voda, bio neki citrus, šta može biti treće? Mleko je bilo. Najprostije. Voda. bravo. Sve si pogodio, ne znaš da ti Jel? kažem. Sve si Da, pogledao. Možeš da skidam ja ovo. skineš slobodno. Top. Baš vrh. Ja moram da Ona ti zapišem limunada i ovaj skor. kafa, limun i kafa i Pivo i šećer. pivo i šećer. Opet si svoj maksimum. Jel? 40 Nije, pojena. nisam prvu ili jesam? On je čovjek rekao će poslati poruku, zato... Da, točno, evo idemo još jedna porukica. Znači 1622 na 3030. 16, 22, tako se bolje Tako je. I ukupno do sada ostvarnih pojena imaš 110. Jo, vrh. Tako da maksimalan si... Top. Kako ti je bilo ovo? Vrh. Ekstra. Navući ćemo čoveka bre na pivo i šećer. Pivo i šećer. Dobije sok od grožđa. Ne znam, znaš šta, nismo Osjećam probali. sok od grožđa, konstantno. Što probali smo na početku, Možda je ali- malo izvetrelo pivcima, da pravili smo ga pre sat vremena, znaš, tako da... Meni je okej, skroz. Wow. Limun i kafa, to ću nešto kući da probam sa mojim kafama. Što najgore zvuči mi to kao i okej, Ne, znaš. stvarno je okej. Majke mi, skroz vrh. Zvuči mi okej, možda malo manje limuna, mi smo ga stavili da bi mogao da ga osjetiš, znaš. Kako to dobro izgleda, ako kokteli neki. Dobro, nismo sad u kafiću. Pogotovo ovaj sa čilijem, ovaj vamo što si pio posljednji. Da. Spicy margarita. Hoćeš da krenemo dalje? Da, naravno. Ok, sada prelazimo na četvrtu igru, to je Planeta misterije. Ovdje zamišljamo osobu, konkretno gospodin Paki je zamislio osobu. Kinator. Sada imaš, ovdje možda postaviš 20 pitanja, ali za svako postavljeno pitanje gubiš 5 poena. Aha, okej. Znači, u tvom interesu postaviš što bolja pitanja i da što pre otkriješ koju osobu sam zamislio. Da. I to je to u suštini. Ako negde opet zapneš, snaći ćemo se, tako da to bi bilo to. Da, može. Ajde. Zamisli si. Yes. Muško ili žensko? A ne, da li je muško? Da. Ne. Da li je pevačica? Jeste. Da li ima preko 40 godina? Nema. Nema. Da li peva narodnu muziku? Peva narodnu muziku. Da li je iz Gen Z te priče? Nije Gen Z, ja mislim. Nije. Generacija Z. Ne. Peva narodnu. Pa, Žensko peva narodnu. Da li je plavuša? nije. Nije plavuša. Jao, da nije Barbara Bobak. Nije, ali blizu si. Pa neka ta nova onda.
A tu muziku ja uopšte ne slušam, tako da li je... Kako šta, kad svako pitanje? Da, oduzimamo ti 5 Postavio poena. si 7 pitanja do sada, tako da si super, imaš još 13 da postaviš. 13, da. Da li je popularna na TikToku? Nije, ali je jako popularna. Možda i najpopularnije. Pa nije Breskvica, pošto nije Z. Nije. Čekaj. Koja je? Znam. Da nije ova Aleksandra Prijović. Bravo. Ovo je posljednji, nećemo da skidamo, ali ukupno si postavio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobro. Osvojio si ovu planetu. Ja, vrh. Znači imaš i planetu misterije. Ekstra. Tako da, sada imaš, sad ću ja da ti ovde presaberem, ovde si osvojio 75 poena. Lepo, super. Ekstra, ima je 185 ukupno. Tačno. Bilo je 110. Vidi se da čovjek je u IT industriji. To nema sve ovde. Koncentrisan je došao, nema šta. A računajte da je došao još i posle posla. Da, posle posla, ustao sam u 8. Zamisli da smo tutili preko vikenda, pa pojeo bi nas ovdje. Da, sigurno. Tu i istoriju bih naučio. Ne, istoriju, on to pominje zato što stvarno ne podnosim ovo. Pa da, pa svako ima jedan predmet u školi koji baš ne. Koji baš ne voli. Samo vodiš štopericu, ovo nam je posljednja igrica. Da. Evo, samo sekundu. Koja bi posljednja, šta je posljednja? To će kolega da ti... Sad ću ja da ti objasnim. U suštini imaš 3 minuta i imat ćeš listu od 10, top 10 nečega. Poenta je da pogodiš... Nečega? Tako je, reći ću ti sad pitanje, ti ćeš da iz glave pričaš, opet kao što znaš kad se ne snađeš negde, mi stopiramo vreme, pošaljemo porukicu, pomognemo, svaki tačan odgovor ti donosi još 10 dodatnih poena. Dogovoreno. Tako da, u suštini, ja ću sad upaliti štopericu, pre nego što je startujem, ću ti reći koji 10 stvari nabrajaš da možeš... Ovo mi je najzanimljivije kod vas, kao što sam gledao do sada, kad mi skakalo. Da, pa ovo nam je ono kao signature. Ovo je top, da. Tako da ono što ti treba da uradiš je da pogodiš 10 država koje počinju na slovo A. Azerbejdžan. Samo sekundicu. Može, 3, 4, sad. Azerbejdžan. Andora. 10 država. Tako je. Baš malo vremena idem po Evropi, čekaj. Andora, Azerbejdžan, je zemljopis preigrao 100 puta, pa sve te. Čekaj. Malo da ti razbijemo tenziju, Beč. Da, Austrija, Australija, Amerika. Ne možemo ti prihvatiti Ameriku. Ne možete Amerika, Sjedinjene Američke Države, dobro. Australija, Bože, ja sam zabagovao. Znači da pustim jednu poruku sa stopiramo vreme. Da, stopirajte vreme, da. Ajde, poruka, ček. 1, 6, 2, 2. Ček, ova jedna nije otišla. Malo slabiji ovdje dom. To je 1, 6, 2, 2. A stopiramo vreme na ovo. Tako je, da, i sad ćemo ti mi reći jedan dobar hintić. Ova zemlja je pored nas, glavni grad Tirana. Jo Bože, da, Albanija, zaboravim. Albanija, sve su gore, Finska, Irska, Ab. Imaš jedno koje ima slovo Ž u sebi. Alžir. Tačno. Do sad si 6 rekao. Još 4. Ajde, stopiraj vreme. 1, 6, 2, 2. Pošto si poslao ovoliko poruka, iskreno ti kažem, sada ćemo ti reći 2, na jedno ćemo da ti odgovorimo, zato što apsolutno nemamo ni pojma kako ti objasnimo. Jedna od ovih je Antigva i Barbuda. Ne bi niko. Tako da, znaš ono.
A iz druge zemlje... Ajde hint, da. A ona ti je iz Južne Amerike, najbolji onaj fudbaler. Argentina, da, tačno je. Tako da imaš 8 za sad, ostalo su ti još 2 i još minut i 20. Idemo opet po Južnoj Americi, ne, tole su Čile, Brazil, Koreja. Federativne ove Sjedinjene Američke to ne računa. Aljaska nije država. Imaš jednu državu koja ima dž u sebi. Dž. Dž. Stop. 1-6-2-2. Azerbejdžan. Pa rekao sam. Rekao sam. To je bi prvo. To je rekao prvo, sad moraš da pomogneš čovjeku. Ništa, pomažem čoveku, nema šta. Za poslednju. Glavni grad. Počinje sa AVG. Afganistan, tačno. Ajmo još jedno. Baš teško slovo. Afganistan, onda tu ima vjerojatno neka stan još jedna na možda. Koliko je još ostalo vremena? Još 15 sekundi. Baš teško slovo, bre, za državu, Rusija nije Rusija, mislim. Ja lupetam, sigurno je neka random, Slične kao Andorra. Znam da jest. I ne mogu da se setim. Nešto. Jedna nam je ostala, čovječe. Koja? Posljednja država koja ti je ostala je Angola. Angola? I ja gledam kako se kaže. Da la bola, da la Angola, šta je dalje to država? Ali je. Ali super si bio. Iskreno ti kažem. Uzu si 90 poena. Dobro, vrh. I šta misliš ukupno koliko je bilo? Poena? Da. 275. Svaka ti. Je li tako? Svaka ti čast. Vrh. 275 od 350. Top. Vrh. 4. Vrlo dobar. Ali ovako sad, nevezano za temu, stvarno svaka čast, baš... Hvala. Što si tako spreman i da pomažeš i sve. Ma da, to uvek, stvarno, trudim se da koliko god mogu, sad ne mogu da preterujem baš ni to non stop, ali trudim se da stalno izađem u susret da pomažem. By the way, imam 2 džaka puna muških stvari, mojih gabarita, ako imate nekoga, pošto stvarno nemam, i neku, kome stvarno je preko potrebno da dam to. Javite nam se, pišite u komentaru. Možemo da pomognemo. Mi ćemo kontaktirati Aleksu da dogovorimo da dobijete stvari. Obavezno, da, zato što stvarno i fine su stvari, ništa nije pocepano, isprljano i slično. Pa eto, ko vidi ovo, nek mi se javi obavezno. Svaka ti čast, ne znam šta da ti kažem. Ti pitamo kako ti je bilo? Ekstra, majke, baš zanimljivo. Jesi očekivao malo drugačiji koncept? Ne, nego sam prvi put, nisam očekivao drugačiji koncept, nego se prvi put nalazim u tim kao pred kamerama pita i odgovara i slično. I ja koji, bukvalno sam 5 godina zaboravio na tremu, mnogo ima uticaj kamera i to, nisam to očekivao, uvijek sam bio u fazonu u slagalici, kad gledam slagalicu i to kao, šta ovo ne znaš kao, a vrlo je moguće ne zna jer toliko se zbuniš da je to strašno. Da, još malo tenzija. To je tenzija, još se ja uživim u svakom ovo kao da je uživo, jer ne mogu to da ponavljam, fake mi je, Da si nam rekao, mogli smo nešto. Da, mogli smo nešto, ali baš zanimljivo i nekako upoznaš čoveka kroz ovo. Koliko toliko, i to je vrh. A opet nisu ona pitanja odakle si, čime se baviš. Ko je Milica? Ko je Milica? I tako je, eto, baš ekstra. Ništa, za kraj ćemo samo da te pitamo kakvi su ti dalji planovi. Pričali smo malo sad pre ovoga. Jesmo, da, planovi su, pa u suštini da što više putujem, stvarno to mi je onako koliko god mogu od posla i slično. Radim od kuće pa dosta i mogu ja tu da manipulišem. Da putujem i da položim već jednom da kola počnem da vozim. To mi je stvarno prioritet, ali ne ponašam se baš kao da mi je prioritet, ali jedva čekam, stvarno počnem da vozim, ne mogu. Na taksi mnogo para dajem i ne sviđa mi se što ni taksi ovdje sistem u Beogradu, hoću Uber ovdje ili nešto normalno, smete. Taksi u Beogradu, užas. I baš moram početi voziti. To mi je baš trenutno najbitnije, a posla o tom potom. Mi ti želimo da ispuniš sve to. Hvala. Ništa, ljudi, zapratite čoveka na svim njegovim društvenim mrežama. I njih dvojicu obavezno. Hvala ti najljepše. I još jednom da ti se zahvalimo što si bio, bilo je zadovoljstvo. Hvala puno. Tako da
Možemo za kraj da se pukneš s nama. Da, kao, s obe strane nešto. Ovako? Hoću da kažem kao vidimo se u sledeći. Aj kad se udari. Da. Ajde. Znači zajedno svi? Da, ja sam mislio. Aha, ovako. Kako? Samo ti drži ruke, mi ćemo tu udariti. Aha, to. Petice, bacili 5. Vidimo se u sledećoj epizodi.